hoću da pitaš, Šuću, prvo što nastavimo i sa pevanjem i sa... Ostvariti američki san, je li teško? Ti si stvarno postigao veliki uspeh, sjajna firma koju radiš. Radiš ceo dan tamo, je li teško tamo ili, mislim, nije ako baš si vredan ili dobro znaš šta treba da radi? Pa čujte, ima Ekrem Jevrić, onu pjesmu što je rekao, kuća posao, to je jedna filozofija, to je jedna filozofija rada. To je tačno da se radi kuća posao, ali nađe se tu odušak. Sad kad smo mi došli u Ameriku, mi smo jedno vrijeme, ja mislim 7-8 hiljada, samo jedno ljeto prešli preko Meksika. Baš iz našeg kraja. I uporni smo bili, radili smo i možda za jeftine pare, ali srećom tada je naša organizacija bila jaka pa nam je pomagala. Mi smo to naučili od Jevreja. Znači, zajednica, zajednica i ovaj... Treba se držati zajedno, mi to negde i nemamo, a mogli bismo. Nemamo odavno. Pa kod nas je lako živjeti. Dođu, recimo, evo samo jedan primjer da vam kažem, ne znam da ću biti dosadan. Mi imamo islamsku zajednicu isto, takođe, koja je puno jaka. Vidite šta radi. Ako će neko da se ženi, pa nema para, oni mu pomognu, imamo svoju kuhinju, imamo 600 mjesta, salu, imamo teretanu, imamo košarku. To je kao slično Merhametu, slično tome. Jeste, ali bravo. Pomaže oni. Jeste. I sad dođe neko ko hoće da se ženi. Tamo košta 50 dolara, recimo, stolica večera. Dok je ovdje, na primjer, na ovakvim svadbama, pet puta više. E sad, oni mu sve pripreme. I sad, recimo, 500 ljudi dođe tu, po 50 dolara, to je 50 hiljada. Tako izvada. E sad, ovi što dođu, njemu dadnu 100, 200, 300, zavisi koja formira, neko i 1000. Sad islamska zajednica uzme taj njihov dio i ostalo dadne mladencima. Fantastično. E sad, ti biraš, hoćeš li da daš, da dobiješ 50.000 dolara ili da daš 100.000 dolara. Znači, to je čista matematika. E, ovu matematiku, ja mislim, Šerif Konjević je najbolje poznaje. Ja ga pozdravljam, on je naš dragi gost, mi ga volimo. On se ovako šali na naš račun. Kad dođe kod nas u Njujorku, on to, znaš, malo i sa ovim ga mi pozdravljamo. Znači, to je to. A što se tiče Amerike, ima Amerika jednu definiciju. Amerika je zemlja za uporne i hrabre. Znači, mi smo ti. Svaka čast, bravo. Mi smo preko Meksike prolazili u gepeke, u kombije, ne znamo ni u šta smo preko granice. I kad dođeš tamo, malo se guraš, ali guraš i uspješ. Naravno. Bravo.